Viktore, čestitam. Je li ovo ono o čemu ste maštali, što ste sanjali i očekivali svo ovo vreme? Nekoliko puta smo pričali o tome, da. To je ono o čemu sam maštao, o čemu sam se onako malo i potajno nadao, ali nisam očekivao da će biti ovako grandiozno. Prvo, nisam očekivao da ću stići do finala, zato što sam u polufinalu ostao na Facebook glasu sa mnogo dobrim, ama stvarno dobrim kandidatima. Prvo, tu sam dobio veliku podršku od moje publike, od onih koji su me pratili, od onih koji su me podržavali svo vreme. Velika zahvalnost za njih. U finalu se otprilike to slično nešto povtorilo, odnosno ponovilo. Tako da hvala vam, prvo hvala Grant produkciji, ja sam se već zahvalio svima, hvala Žiki što je, kad je pravio selekciju, što je mene izabrao između onih 72 koji su krenuli ovu sezonu. I otprilike to bi bilo to. Najviše hvala mojoj porodici i mojoj supruzi i mom sinu. Jel njima posvećujete ovu pobedu ili? Pa, realno njima, zato što su oni bili najveća moja podrška, oni su svo vreme bili na sva snimanja, na sve emisije kad su bili, kad je bilo to potrebno i oni se, mislim, najviše raduju i mojim roditeljima isto. Iz kruga u krug smo ovdje snimali nakon krugova intervjue i svaki put sam vas pitala da li se plašite. Koji vam je bio najteži krug, da ste mislili možda da ćete da ispadnete, a sada ste pobedili? Je li bilo toga? Mislim da je četvrti krug bio onako malo, za mene, bar ja sam ga tako nekako doživeo, klimavo. Zato što su komentari bili nekako izmešani, pa je bilo nekih dobrih komentara, pa je bilo nekih onako malo, bio sam zbunjen do samog kraja. A do trećeg kruga nekako sam išao revijalno i to je bilo neko više zbog sebe. Od četvrtog kruga pa nadalje shvatio sam da se veoma lako može ispasti iz ovog takmičenja. A sam imao u isto vreme više odgovornosti prema svim onima koji su me podržavali, za koje nisam bio svjestan na samom početku. Ali sam srećan što sam došao do finala. A šta kažete na ovoliku podršku? Jeste očekivali ovoliko SMS glasova? Očekivao sam podršku, ali nisam očekivao baš ovoliko koliko što sam dobio SMS glasova u ovoj emisiji. To su bile samo nekih 2,5 sata koliko je trajalo glasanje. Znači baš oni koji su mi pisali, oni koji su mi podržavali, baš su bili onako vredni da me podrže do kraja. Da li vam se život promenio od kada ste se ovde pojavili i šta planirate dalje sada, nakon ove pobede? Život mi se promenio već nakon prvog kruga, realno, nakon onog prvog pojavljivanja. Pa kad smo došli do negde sredine, da kažemo serijala, već je počelo onako da se zakuktava, već je tu počela malo veća podrška. Šta bih dalje? Pa mislim da smo to nešto malo i pričali. Ima neki festival koji je u Kumanovu, to je jako lep festival nekih šaljivih pesama. Već sam spremio neku pesmu, to će biti sada avgusta meseca. Mislim da će biti interesantno, mislim da će biti dobro. Pozivam ljude da to pogledaju, da isprate. Mislim da će biti dobro. Ja očekujem, verujem u tu pesmu. Svi smo čuli da ste vi već iskusan pevač i godinama se bavite ovim, ali da li ovo za vas možda nekako sve sada novo da krenete kao iz početka, nakon pobede? Da li ćete krenuti još jače? Sada sam malo pod impresijom, ne bih mogao da vam odgovorim na to pitanje, treba malo da sve stegne, ali ako vam odgovaram u ovoj euforiji, mislim da hoću. Ana Bekuta vam je uručila nagradu, je li tako? Eto, koliko vam i to znači što vam je baš ono... Puno. Ja pratim sve ove godine i nikad nije kasno i Zvezde Granda, ona je jedna od mojih omiljenih i pevačica generalno. I članovi žirija što zna da da lep komentar u svako vreme kad ima nešto. Ona je bila i u finalnoj emisiji sada. Ne samo što mi je uručila nagradu, nego ona je otprilike komentarisala moj nastup baš ove finalne emisije. I hvala joj, meni stvarno to puno znači. Hvala puno i srećno dalje. Hvala.